Hvala, braćo, sestre, volim vas puno, nemoj ništa se brinete, kidamo kao i uvek. Prva osoba za mene koja me izdala je gospodin, moj bivši prijatelj Lepi Mića. Jeste, Mića, tako si pričao. Moj bivši prijatelj Lepi Mića izne ovde neke laži, okrenuo je mog prijatelja, mog čoveka, moju desnu ruku, mog mentora i podršku. Čovjek koji je ulagao u mene novac, on je ovde prezentovao to gledalcima da je to muškarac sa kojim sam ja opštio, što je jako ružno i to Mićo... I tata kažu, i sestra, koliko sam ti ja izdao u kraju? Okej, okay, imam pravo. Radim se ovdje sve tako da znam. Okej, okay, druga osoba je Slađa Glinda Porcelina. Ti nisi nikad bio moj prijatelj, samo moj poznanik. Bozda, izdala je svoju drugaricu samo Maju Marinković. Ne možete lažno predstaviti Bozda. Maja nije rekla, rekao sam ja. I treća osoba, Nenad Aleksić Ša, izdao je mene kad je ušao u vezu, prestao je sa mnom da provodi, da kaže vreme. A bili smo mnogo bliži, da se družimo. Hvala vam. Santiago Munjez. Što bi moj dobri Mića rekao, spavat ćete! Alu kurcu! Hvala lepo. Ovako ćemo da počnemo. Pa ne, nisam ja sad tu nešto da se pravim pametan, niti ću kao Milena da budem. Vidite kako, vidi, neću pričati dok god ne budete svi čutali, pa nek kazne nju zato što nismo završili sastanak. Neću ni da dužim kao Milena, ali mi se sviđa tvoje izlaganje. Više si rekla od 40 ljudi ovde zajedno, tako da svaka čast na tome, učim i dalje, tako da kompleksa nema. Neću u životu ovdje dobiti 7 dana da pokažem da li sam neko i nešto. Čovjeku daš malo vlasti, malo para da vidiš kakav je. U stvari, samo priče ti pa ću ja da nastavim. Ja nigde ne žurim. Ja sad samo vraćam. Nigde ne žurim. Pa ni ja nigde ne žurim. Da si u Italiji, zvala bi se Skraćento kao jedan futbaler. Tako da ovaj... druga... Samo ti priče. Ja mogu... Ja hoću ovako... Ja mogu da pretresam. Ovaj, druga stvar, reći ću vam da i tekako je ova žena ovde mogla da se osloni na mene. Malo pre Dragana na budžetu rekla da ću ja opet njoj da dam moja jaja. Ja ti neću više davati jaja, nemoj više da mi se obraćaš ni za šta, nemoj da me stavljaš... Ni ja tebi neću davati moja jaja. Samo ti priči. Nemoj da me stavljaš više nikad u životu u isti koš sa ljudima koje ja poznam iz Novog Sada i koje ti poznaješ zato što ti tekako nisi u takvom odnosu kao što sam ja sa tim ljudima u takvom odnosu. Ti si im dužan pare. Tako je, u pravu si, hvala ti. Samo ti pričaj. Neću ja nju da vređam, ja nisam usto nju da vređam, ja samo činjenice. Ja samo činjenice. Da, kuma, hoćeš mi dati da jedem kad budem gladna? Razmislit ću. Pa normalno ću jedeš. Da razmislim. Da se zahvarim... Da će mi Mića, ne mora niko da mi da. Čekaj, mali Vuk, ti mršaviš. Tako je. Tuljevina i povrće. Marš u pičku materinu. Slušaj ovo. Ti ovako mršiš starleta do leta. Tako je. Da će tebi jedna hrana. Što sam se najela ja od vas u pičku materinu. Viš sam ja vama dala do imena. Ne mora niko da me voli. Ne mora niko da mi da da jedem. Da će mi Lepi Mića. Hvala lepo. Nastavi. Munjo, izvoli. E, Miljana je dobro rekao. Da se zahvali Marku Đedoviću na 7 nedelja vođstva. Onako se vodi ovaj sastanak, tačno u minut se zna ko šta ima da kaže, ko šta nema da kaže. Daje se na vremenu ljudima koji te kako imaju šta da kažu, bla, bla, bla. To je baš meni ogavno danas bilo. Zato i nisam celu noć teo da se ubacujem, zato što bi sigurno i ja ušao u vređenje gde ne podržavam moje izlaganje u tome da se ja s nekim ovdje nadvikujem. Hvala ti što si me digla zadnjeg, najbolji su uvek na kraju. Ima još jedan paco posle mene, ali pacova neću vređati. Idemo dalje. Prva osoba neka bude Anđela, ništa lično, ne pravdam se ni ništa, ali nikad neću moći u životu da pređem preko toga da porodicu staviš na drugo mesto, a o čemu god se radilo, mislim da si izdala porodicu, da će to tek da ti bude jasno kad izađeš. Smatram da će ti biti mnogo žao. Posle nekih izlaganja u zadnjih par dana uopšte više ne krivim Bojanu u tome. Da je imala nekih pritisaka prema tebi, imala je, ti si se i tekako deklarisala u to što jesi. Ne osuđujem te, ima ko da te osuđuje, to ćeš da vidiš kad izađeš napolje. Tako da morao sam da te stavim na prvo mesto. Vodit ću se time ko je mene ovaj, lično. Sad ja tu da se ubacujem u tuđe neke odnose. Da se ubacujem u tuđe neke odnose, ne pada mi na pamet. Svi smo mi pomalo izdali. Krenut ću ovako lično od mojih ovaj, nekih situacija. Neka na drugom mestu bude Stefani. Pošto vidim da ste se raskokodakali o izdajama, o ko je koga tu, ja ću da krenem hronološki. Ja kad sam imao nešto sa Stefani, ona je ležala sa Urošem na krevetu, gde ja nisam to hteo uopšte da uzmem obzir, nema ve... Ja ništa nisi imao sa mnom, nemoj da lažeš.
Dobro, imala si svoje izlaganje, slobodno priča, ja te neću prekidati, ja mogu do devet ovako. Šta je bilo sad? Ajde bre, ugasio si bre ovde devojku bre. Sram te bre bilo. Samo vi nastavite ovaj, pa ću ja posle. Drugi argument je kad je ušla u kupatilo sa jednim muškarcem i jednom devojkom gola, mislim da to posle i toga... I tad nismo bili zajedno! Ti si sam rekao da je to top! Sad nastavljam da vam objasnim. Sam i tekako da nijedan to muškarac preko toga ne bi prešao ovde. Ja sam i tekako ušao u vezu posle s njom. Nastavi. Neću. Ti si rekao ti to ne smete i da je to top. Izvini, nemoj. I tekako sam ušao u vezu sa njom posle toga. Argumenti su s moje strane prema njoj bili, ajde, nema dovoljno godina da je zrela. Tako je. Neće Munja više da dozvoli da se u tim situacijama ja krivim, zato što tako sam... Tako je. Ali nije smešno, ne znam šta bi ti rekao. Ne, stvarno, evo ti, ja ću čutati slovo na priču. Pa sad ću da ti kažem, ja tebe nikad neću uvrediti i neću se ni nadvikivati, to možeš u zabavištu. Smej se, smej, uvek se smej. Zahvalit ćete se, Stefani, što niste spavali do pola devet. Ja izlažem, ja nisam ustao da čutim, ja izlažem i tekako, tako da imam pravo da pričam. Nema veze, Terzi ne smeta što neće spavati. Alo, druže! Uroš Penta! Mafijaš! Mafijaš! Nisam ja 19 godina kupio troje kola momcima. Brani me produkcija. Imam posebne ugovore za spavanje, jer to ja pričam. Nisam, pa ja sam opasan, ali nisam lažov, legendo. Ja sam opasan, ali nisam lažov. Ali ja sam opasan. Ja molim produkciju da opomene vođu da mi da dozvole da izlaže. Nema šta suseravaš, ja tebe ne diram. Ja sam ustao da izlažem, ja nemam ovde, nemam prostora da izlažem. Ja mislim da vođa to treba da reši, ne ja. A ti si mala balevanderka, nema šta da suseravaš ti od mene. Nisam te prešao. Ne, ne, ja sam ustao da izlažem. Stefani, može malo, Stefani? Malo može. Malo može, pauze, Stefani. Aj, molim. Ne čujem sebe. Ma ne pada mi na pamet, Ivane. Ali ne pada mi na pamet. Normalno, tako i treba. Ne pada mi na pamet. Slobodno. A vi pričajte, ja izlažem. Druga, naveo sam Stefani, stigao sam do toga da je bila gola sa devojkom i muškarcem u kupatilu, gde sam ja preko toga prešao, gde ću se sad samo opravdati što se tiče tog odnosa i nikad više, gde je posle toga ušla njena majka, gde sam s njenom majkom porazgovarao, sasvim normalno, sasvim jedna normalna gospođa, sasvim jedan normalan čovek, ujak njen koji je bio, gde mi je i sama žena rekla, mlada je, zaljubljena je do ušiju, shvatam, imao sam loše poteze pre toga, kad sam ušao u nešto ozbiljno, dešavaju se tri situacije gde ona... šta gledaš u ogledalo drugu, šta si prošao pored ove neke bezveze situacije gde sam ja tri... Nije smešno uopšte. Da, ovo je tužno. Gde ja dolazim do nje da se ja pravdam za nešto što nisam uradio. Tvoja sramota, druži. Isto sam ti ja rekao što ti on priča, to je tvoja sramota, isključivo. I sve ovo što se sad vidi, isključivo tvoja sramota. Tvoje dranje, sve sramota tvoja. Ti ne opravdava to što imaš 19 godina, totalna sramota. Znači sramota. Ne vadimo gvožđe, ajmo. Zini, ne bom ja se. Tiho, tiho. Molim opet produkciju da vođu opomene, ne znam nija kako više mogu da izlažem, ovde je ovo katastrofa, ne mogu da dođem, ne mogu da dođem da rešim. Ja samo govorim produkciju. Riske, vi si ja znoje zbog tebe, male balavandre. Evo, rešam, ne mogu da se dođem. Zbog ne padem na balavandre. Ma na pamet mi ne pa... Ti si vođa, ti treba sastanak da vodiš, ti! Ti, ti! Ne pa da mi na pamet da se svađam. Gde se dešava situacija? Ja sam se naspavala. Ne znam da li Terzi smeta, što se mene tiče ne mogu. Meni ne smeta, ja mogu. Onda, ja mogu. Samo, ja imam vremena. Zahvalit ćete se i potom posle Slađe Blindi koja je 20 minuta ovde kreštala na osnovu... Samo ti, Munjo, pričaj. Amidži šova što je Miljana otkazala svoje učešće da bi Slađa gostovala svaka čast. Ništa neću da te da podcenjujem, ali i te kako se dernjaš 20 minuta Amidži šov levo-desno, pozvana si na osnovu toga što Miljana nije htjela da ide u Amidži šov. Da. Ne, ne, samo da navedem zašto smo pola sata emisije izgubili i još vamo ćemo sad 20 sigurno i to je to. Ne zbog mene, tamam posla da je zbog mene. Nije. Onda, hoćemo da nisam... Može, Anđelo je posle Munja, hoće da menja. Onda, dešava se situacija... Što, predomislio se čovjek. Dešava se situacija... I
I ja isto. I posle Anđela sam ja promenio mišljenje, ja ću još jednom da izlažem. Ja nisam silni vođa. E, tako. I Terza. Ako može. Ako ne slušaj, bit će sastav prekinuti. Tako je. Može. Tako, bravo. Završite ga bolje. I dešava se situacija posle trećeg puta da sam ja shvatio da to nigde ne vodi, da se ona zaljubila do ušiju, što ne treba joj u životu da se zaljubljuje u mene, zato što bi je i tekako... Zato što bi je i tekako povredio, to bi išlo u nedogled. I u nedogled ja sam prestao da se javljam, da izbegavam. Urgirao sam na Saru. Urgirao sam na Saru, Vanju i još treću osobu kad su se birali odabrani da i te kako stave na spisak ovu malu Stefani, da ode tamo da me ne gleda 7 dana za da te podsetim. Da me ne gleda 7 dana za njeno dobro. Desilo se to 2 nedelje da. Bravo. To je istina. Ne znam, kome je zanimljivo, bravo. Izvinite, moram da pomognem. Ne moram, repa, ne, ja izlažem, ja ne ćutim, ja nisam ustao. Ma ne pada mi na pamet, ama ne pada mi na pamet. Ne znam šta ne razumeš, ne pada mi na pamet. Nisam ustao da ja držim pažnju ovde, nego da kažem, i te kako ste se nadvikivali 3 sata, boli me kurac, evo iskreno. Napuši me kurac za 5 minuta. I te kako, Stefan je, urgino sam na to da se ne bi zaljubila, da ode tamo da me ne gleda. 2 nedelje me nije gledala i dalje sam čuo da je sinoć plakala zbog mene, tako da ne znam šta više da uradim. Ne znam šta više da uradim. Kad je pričalo kuma, čutali ste svi, puste da mulja kaže, tišina, nemoj to ne pustiti se na te pole. Ima pravo da priča koliko hoće, tačka i kaže za prijatno. Jebi ga, po zasluži sve. Ništa, ja imam i tekako pravo da ovdje izlažem, ne da laprdam, nego da izlažem o temi. Ivane, ne znam zašto se ti prvi mešaš, nisam ti se mešao izlaganje. Čak šta više, Jelenino malo pre izlaganje od 7 minuta mi je bolje od svih izlaganja. Ne, nego kopiraš, ali ajde. Pričamo o temi, pričamo o drugoj tačku. Mujo, pričaj koliko hoćeš. Ne, ne, neću ja da se ovdje produžujem, samo me pustite da završim i tekako želim da me čujete šta imam da kažem, zato što je bitna stvar, zato što vi tražite uvijek žrtvu, a ne čujete drugu stranu. Tako da, ja se izvinjavam, ja se izvinjavam. On pogotovo nije. Ja se izvinjavam, samo u ovom momentu, Stefani, na majici što sam rekao da će to biti dobro, nije dobro. Ja se više tu neću ni mešati, ni truditi. Sve najbolje vam želim i to je to. To je druga tačka. Treća, znači prva je bila Anđela, druga Stefan i treća je Bebica. Bebica je i tekako... Da ga probudim. Idi ga probudi u kromu iznad kaveta. Čekaj, koja je tema bila? Koja je tema? Daj bre, koga bila? Izdajca. Izdajca, da, zaboravim. Idi iznad kave mu kaži. Ako imaš muda. Bebica je, neko me je preduhitrio, mislim da je Milena izdao je svoje dostojanstvo i te kako večerašnjim, a ovo je samo deo, reći ću na šta tačno aludiram, večerašnjim podržavanjem gospođice Malivuk, gospođice razvedena si, jel? Ja sam gospođetina, majka, žena, kraljica. Ne, ne, bitno to, dalje ću reći. Majka, gospođa, žena, kraljica. Majka je. A gospod, to. Ne, ne, završit ću brzo, evo par rečenica. Gospod se više ne postoji. I tekako ostvarena žena i majka. Evo, gotov sam, ja završavam, čovječ. Nema, nema. Izgubio je svoje dostojanstvo time što je ceo sastanak viko. Tako sam, da... Tako je, Malivuk, tako je, dok nije podelila sve srednje i velike budžete. Dok nije podelila sve velike i srednje budžete gde se on začutao, ubacio glavu u onu tašnu, ali nije zbog toga izgubio dostojanstvo. Izgubio je dostojanstvo isključivo iz dve stvari. Prva stvar gde je prešao preko svega svetog i za slavu Nemanji decu vređao, to se ne radi u smislu pa jebe mu mater, bar neko dostojanstvo imamo. Znači, da dođeš čovjeku na slavu, da mu vređaš sina, decu, ja, nije ti bila slava, njemu jeste. Bila je slava velikog šefa. I druga stvar, prešao je preko samog sebe u odnosu njega i Teodore. Znači, kad je slava, nemojte da vređate decu, a kad nije slava, slobodno. Ja tvoju decu sam dirao kad si ti meni dirala. I tekako nešto sve to, samo se pokri ušima i čuti. Ma ti se pokri, druže, ušima. Ja te vređao, nisam niti ću. Tebe je dovoljno Bogu nakazio, ja neću. I i tekako, mislim da je prešao preko samog sebe, izgubio svoje dostojanstvo time što je
sve žmurite od Orina oba oka, može da mu radi šta hoće, da ga vrti oko malog prsta, da ona kaže da je dan, a da je mrak, on bi rekao da je dan. Tako da mislim da je i tekako izgubio dostojanstvo, deo to od njega nisam očekivao, razočarenje sa moje strane, tako da će biti prva osoba Anđela, druga Stefani, treća Bebica. Hvala lepo. Sebe sam. Meni ovde niko ne znači da bi me izdao. Ja sam u svom životu imala mnogo izdaja. Ja ću na sva tri mesta da stavim jedinog čovjeka od kog bi me zabolila izdaja. To je Lepi Mića, mesto broj 1, 2, 3. Ničija izdaja druga me ne bi zabolala, samo njegova. To je to. Sastanak je završen. Mršu pičku.